a videti njega koji zapravo više teži ka tom zapadnom svetu, a mi ka istočnom, pa kada smo zamenili uloge, bilo je, mogu priznati, dosta zanimljivo. Pa ćemo taj segment sada probati i na ovom intervju, te ćemo sada zameniti ulogu. Dragi Vasilije, bilo mi je drago da si moj gost, a sada si ti moj voditelj. Dakle, kao što znamo, od uvek pa i danas Srbija je bila na raskršću istoka i zapada i evo ovdje možemo da vidimo jedno polje tog raskršća, tako da moj današnji gost je moj kum Boban Kiš, koji se bavi istorijskom rekonstrukcijom istočnjačkih naroda, mogu tako da kažem, ili uticaja istočnjačkih naroda na Srbiju i na ovaj region. Tako da, evo, ja sam pričao o zapadnim uticajima, a ti nam reci nešto o istoku. Pa, pre svega, dobrodošli ponovo i mogu da kažem da mi je velika čast da me jedan ovakav voditelj pita baš ovako pitanje. Elem, on i ja smo zapravo jako dobar primer pesme Plavog orkestra Neka ljubi se istok i zapad. A sada malo šale na stranu, pa naravno da, može